Ćao, ovo je moj prvi live, ne znam kako ovo funkcioniše, ali ćemo da isprobamo i odlučila sam evo pre 5 minuta da ću narednih 10 dana raditi svaki dan po jedan live, a teme će biti sve one misli i uverenja koje sam ranije imala o majčinstvu, braku, porodici, a koje su me držala negde u osjećaju krivice i nezadovoljstva i u ulozi žrtve, iskreno da budem, a koje sam uspela da promenim u nekom svom ličnom procesu. I danas razmišljam o jednoj rečenici koja me je tako ovako udarila u grudi, a to je sledeća. Deca se neće ponašati prema tebi onako kako se ti ponašaš prema njima, nego onako kako se ti ponašaš prema sebi. I onda razmišljam na praktičnom nivou šta to u stvari znači i šta je to što ja nosim svaki dan i kako se ja ponašam prema sebi i onda vidim u njima to isto. Evo praktičnog primjera. Ako mama nešto radi ili možda uživa i odmara se, a u isto vreme deca dolaze, kao što će dolaziti sa svojim zahtevima, gladan sam, žedan sam, veži mi pertlu, nađi mi igračku i tako dalje. I mi ako smo na autopilotu, što sam ja i dalje ponekada, mi ćemo automatski da prekinemo to što radimo i odmah da uskočimo. I u stvari, prvo, šaljemo im poruku da je okej da nas cimaju svaki čas, da ćemo odmah da odgovorimo na taj zahtev, iako nije hitan, iako nije bitan, iako ništa ne gori, da nije bitno šta mi radimo u tom trenutku. Ni nama, ni njima. I time u stvari podstičemo umesto samostalnosti i toga da se dete samo zabavi i da samo nađe rešenje, mi podstičemo to da postajemo njihov rezervni mozak, njihove rezervne ruke, njihov rezervoar za svaku vrstu zabave, regulacije ili rešenja bilo kog problema. A u stvari nije nam to cilj, jer ne želimo decu koja se u svemu i uvek oslanjaju na nas. Hoćemo da imamo prvo decu koja umeju sama da reše probleme, umeju sama da se zabave, hoćemo da imamo vreme za sebe i svoju koncentraciju. Ako ja nešto radim i sad mi dete uskoči, ja onda moram to da prestanem, pa moram da se vratim, opet u koncentraciju, a ako uživam, onda se ta frustracija ja sad kao pokušavam da sedim i da pijem kafu i sad mi neko stalno tu ulećeš. Kako je to uživanje? Znači, samo se sve više i više nerviram. I sad se vraćam na ovo. Dakle, kako se ja ponašam prema sebi? Ako sam na tom autopilotu i ako uskačem i odgovaram na sve, to znači da ja nisam bitna i da to što ja u tom momentu pijem kafu ili pišem mail nije važno. Šta deca uče i kako se ponašaju prema meni? Pa isto tako. Nije važno šta mama radi u tom momentu, ona je tu da mi odgovori na svako moje pitanje. Malo pre sam pisala mail, stavila sam slušalice na uši da bi slušala muziku i dala do znanja starijem sinu koji je tu da ja sada radim, da bi on meni, ja čujem, mama, ja kao, molim, i mogu samo nešto da te pitam, ja sad mislim da je to nešto bitno, hitno. Radim, ako nije hitno ne bih sada, ali mogu samo da pitam, dobro. Šta je uređaj UFHPHCP? Gleda u telefon. Okej. Eto prilike da se zabaviš tako što ćeš sam da nađeš odgovor na to pitanje i nemoj više da me prekidaš. Znači, dešava mi se to i dalje zato što sam navikla i zato što imam osjećaj da ako ja nisam tu u svakom momentu za njih, da će oni imati uverenje da ne mogu da se oslone na mene, što je potpuno iracionalno i nema veze s mozgom, zato što kad si za njih tu u bitnim momentima, oni mogu da se oslone na tebe. To ne znači da ti moraš u svakom momentu da budeš dostupna za svaku njihovu ideju i svaki njihov zahtev. I dalje, druga stvar, kad su baš mali, kao što ja imam sada ćerku od 2,5 i sina od 1,5 godina. Šta se tu dešava? Pa,
tu moramo ići baš polako i korak po korak u stvari u učenju toga šta znači mama radi ili tata radi ili mama uživa. Znači, ja želim da kad ustanem ujutru na miru popijem kafu. Naravno da oni dotrčavaju, penju mi se u krilo, hoće da im čitam, hoće da, ne znam, pronađem neku igračku koju baš žele, hoće da se igraju sa mnom i sad je na meni da ja budem dovoljno uverena u to da je to što ja hoću da pijem kafu dovoljno važno. Da je tih 5-10 minuta tog jutra meni dovoljno bitno za mene da ja postavim svoj dan onako kako treba i da ja onda mogu da budem za njih zapravo prisutna kasnije. I onda je to, oni prilaze, mama sad uživa, sačekaj 5 minuta. Onda je to naravno dreka, vika, nekada plakanje. Onda ishendlamo to. Ali mislim da dan po dan, polako i strpljivo, dođemo do toga da se prema sebi ponašamo onako kako zaslužujemo i da onda deca isto tako se ponašaju prema nama. Kako zaslužujemo i kako želimo. Želimo da oni imaju strpljenja za nas, koliko mi imamo za njih. Naravno, u skladu sa njihovim uzrastom, jel? Ne mogu da očekujem da dete od 2,5 godine bude za mene strpljivo beskrajno, jel? Ali neka očekivanja koje su racionalna i razumna apsolutno mogu da imam. Tako da je to ona tema koju, eto, i danas i svakog drugog dana radim i nekako razrađujem. Sutra mogu da podelim sa vama jedan svoj plan o tome kako ću na jednoj od bitnih aktivnosti koje želim da imam za svoju porodicu svake nedelje raditi korak po korak na tome da ovi malci dostignu takav nivo samostalnosti i mogućnosti da se sami zabave, da mi to možemo u stvari i da uradimo. Htjela sam još nešto da vam kažem, osim ovih novih noktiju koji su mi spektakularni. Ovo iza što vidite i što sam danas u dečjoj sobi, to je zato što je mogućnost takva i tako ću se i truditi narednih dana. Hoću da snimam live-ove i nema veze kakvo je stanje u kući. Ja sam tu za vas i hoću da snimam ovaj sadržaj, a ovo iza mene što vidite je jedan mali deo kolekcionarskog napora mog muža i mojih sinova u vezi sa Lego kockama. Ovo je, 5 Lego kocki koje imamo u kući. Ništa, to je to za danas. Ako vam je zanimljivo da radite na ovim temama svojih uverenja, svojih mišljenja i uvida koji vas drže negde zaglavljenim, da ne možete da nađete vreme za sebe i da zapravo se opustite i da malo više uživate u svom životu, a posebno i u majčinstvu. Mentorski program Ponovo svoje je takođe tu za vas. Imate link u biografiji. Tako da čujemo se i vidimo se uskoro. Hvala svima, ćao!